Minuti za sport. Posle nerešenog rezultata iz prve utakmice na Malti, Radnički iz Niša dočekuje Grizu od 19 sati uz direktan prenos na RTS-u. Detaljnije Dejan Tasić. Radnički iz Niša jedino pobeda vodi u narednu rundu kvalifikacija za Ligu konferencija. U niškom timu su optimisti. Kažu da u napadu neće ništa menjati, ali da će promena biti u odbrani. Imamo jednu obavezu prema srpskom fudbalu, prema gradu Nišu i prema tradiciji Radničkog da prođemo u naredno kolo. Gosti sa Malte ulogu favorita prepuštaju našem timu, ali upravo u tome traže šansu. Mi nemamo šta da izgubimo, pritisak je na Radničkom jer svi očekuju njihovu pobedu. Mi smo opušteni, ali i samouvereni. Meč će sa tribina pratiti nacionalni selektor i nekadašnji igrač Radničkog Dragan Stojković. To je motiv za sve nas i jedan sjajan gest našeg selektora, na čemu sam mu ja zahvalan, jer je zaista u pravom trenutku je odabrao da nam da podršku i svaka mu čast na tome, motiv do neba. Za prvu evropsku utakmicu koju Radnički ove sezone igra na Čajru vlada veliko interesovanje i očekuje se dosta publike na stadionu. Meč Radnički Niš Gzira United počinje u 19 sati uz direktan prenos. Sa Čajra za RTS, Dejan Tasić.